ljudima i dobrodošli u naš novi video. Ovo je vlog koji je malo drugačiji, malo ću tiša pričam jer je noć, večer je, Buddy spava i svi spavaju. E sad, ovaj vlog radim kao uspomenu i kao neko zanimljivo iskustvo i neko iskustvo koje bi možda moglo da pomogne nekom od vas koji ima sličnu situaciju u životu. E sad, ovo nije nikako kako bih ja sebe sažaljevala ili ne znam nija šta. Jednostavno, ako se nekad neko susreće sa nekim istim problemom, da može da vidi kako je meni bilo, na primjer. I čisto jer bih ja volala da imam ovakvu uspomenu, iako je to možda malo čudno. Sutra, upravo 12 sati, to jest danas, se operišem, operisat ću koleno. Svi vi znate da sam imala problema sa kolenom i da mnoge vide, mnoge challenge, mnogo toga nisam mogla da radim baš zbog tog kolena. Čak mi se više puta dešavalo da u toku videa mene koleno iskoči. Znači, ja sam pre 2 godine na skijanju kad sam bila sa drugaricom i to baš ima video, tada smo upravo krenule da snimamo za YouTube i ja sam snimala tu situaciju kada sam pala na skijanju i kada sam povredila to koleno. Tada na tom snimanju oni meni nisu videli, nisu odmah rekli da je meni u stvari pukao ligament. I ja sam 2 godine tako bila s puknutim ligamentom, a nisam ni znala, jer prvi put kad sam išla u bolnicu na pregled i sve, nisu mi, rekli su mi to je samo malo uganuće, ništa strašno, proći će, dali mi neke lekove za bolove i naravno da neki steznik i nešto da hladim nogu, obloge neke. I to se tako završilo, mene mjesecima, boga mi bolelo, nisam, baš dugo nisam mogla onako skroz da savijem koleno i to mi je bio ovako malo veći problem. E sad, nakon 2 godine ja sam se navikla i kako da se krećem i kakve pokrete da pravim i sve, samo da mi ne iskoči koleno. Zato što mi se vrlo često dešavalo, stajem na 2 noge, čvrsto na zemlji i ovako se, samo se okrenem i op, gotovo iskoči mi koleno. Ili sam, skočim sa stepenika, skočim sa stolice i tad mi to, znači, ne možete zamisliti kako me to boli. Znaju to i moji drugari, moja prijatelji, svi, jedno mi se desilo, sam izlazila iz auta od druga i baš sam na tu nogu izlazila, znači na desnu. Kako sam izlazila na desnu nogu, tako je nešto strašno puklo, a moja kolena je iskočila, 20 minuta nisam mogla da se pomerim jer me bolilo. I ove godine sam, da ne dužim, sam konačno odlučila da opet odem kod lekara i opet proverim jer više nije normalno, da mi se tako nešto dešava, nisam mogla da skijam ove godine na skijanju, baš zbog toga. I ja odem na snimanje i sve i naravno vide da mi je ligament bukvalno pukao i morala sam da se operišem, tako da je operacija sutra i kupala sam se sa povidonom malo pre, moram i ujutru, ustajem u 5 da bi se sve lepo sredila, da stignemo tačno do te klinike koja je baš u centru Pariza, negde kod Triumfalne kapije. Tako da, jedva, mislim, zato što kažem da jedva čekam i čudno mi je i strah me je. Sorry, trenutno mi je onako neobično, ne znam kakav osjećaj, ne znam da vam opišem ovaj osjećaj, ali eto. Ne znam. Idem da legnem pa ćemo da vidim ujutro kako ću ja se osjećati, malo, sad trenutno mi je neobičan osjećaj, kao neko uzbuđenje, ali ne znam da li pozitivno, da li negativno, ali danas sam bila baš onako nešto malo i plačljiva i nervozna. Vidjet ćemo. Idemo da spavamo. Bati. I dobro jutro. Evo, opet sam se okupala sa jodom. Kao i sinoć smrdim na jod. Ljubav moja, ješ, vidi kako hoćeš da maš. Thank you.
Nisam. Ja nisam. Šta te? Vas interesuje moja room tour. Evo ga. Vidite kocna ova sobica. Ovako, došla je upravo medicinska sestra po nas. Bila baš srećna što je naša, što je mama sve zna što je, šta treba i kako. Ona je mnogo fina. To mi je krevet. Ovo mi je kofer da stavim svoje lične stvari, garderobe, tako to posle zakopčamo, napišem moje ime. Nebitno je, smo štaki, sve smo morali da donesemo. Znači, to ću posle da vam pokažem, imam i štaki, imam i nešto za koleno, da se steže poslije i sve. E sad, ovo mi je, trebam da obučem, imam za kao noge. Ovo mi je za kosu, kao to se otvore, kapa. A ovo je haljina, ona što se u filmovima mantira pozadije. To se da. Da. A ovako se otvara. Ne budem gola. Jo, Bože, me sad čuje. I eto, moj mali room tour. Zapritam. Gde je brode jastuk? Evo ga. Ima jastuk. Ona je ličita. Pa neki dušek mekan. Idem da se prisučem. A da, nisam pokazala ovo. Dobar, sad idem stvar. Evo Anđela, kako izgleda. Spremna je. Idem na jod. Ćao. Evo, stigla nam je Anđa. Da. Evo je. Provukla sam tokom spavanja. Ne znam što sam provukla. Ne, zato što ti stavljali onaj... Stavljali su mi ono usta. A jes, ja sam videla, pošto smo išli neku salu za buđenje. I onda ja sam, mislim, ja se ne sećam to, ali videla sam ove druge koji su tek doveli. Ima, vade im nešto iz usta. Nisam znala da su i meni to stavili. Pa jeste. Ali sam imala samo masku i sam pitala, mogu da skinem, oni mi rekli da... Pa ne znam, vjerova, još. Ali bilo mi je, kad sam se probudila, mnogo muka. Pa to bila si intubirana, to je to što ide ovako. Da, i pitaju me, pita, ona doktorka, ne ova, medicinska sestra. Ja sam je pitala, jeste me pitali da, kad sam se skroz probudila, jeste me pitali da mi je muka? Kaže, jesam, kaže, šta sam rekao, kaže, rekao si da jeste, ali ja sam i znala, videla sam po tebi da ti je muka. Ljudi, ljudice, moram da vam ispričam, bio je tamo neki stažista i pitala me medicinska sestra, hoću njega da pustim da mi proba da mi stavi ovo. Brownil. Da. I ja rekao, ajde. I on onako sad pokušava, a jedan tresi se, ovako se tresi, Igor se tresi ovako. Ja rekao, kao ma ne plašim se, ne plašim se, a u sebi se mislim, Bože, mi se čuje sad kad mi promaši venu. A ona mi rekao kako mi je vena ekstra. A je stvarno, ljudi, znaš, kako mi se vidjela vena, ono je mogu, ja ne bi promašila. I promaši nešto. I on je promašio. Da, i onda... A dobro, jadan tresi, je rekao, ma nema veze, u stvari... U stvari si se i ti uplašao. Skini sad tu kapicu, slobodno. Ne znam ni na šta liči, nemo da zamerite. I kako se zove, i onda mi je onaj anestezijolog stavio to i kaže da ne, a prvo sam imala plavu, ja mnogo je fin taj anestezijolog i kaže kao, dajte mi roze. I onda ona je išla ta čak negdje tamo da donese roze. Eto, vidiš. I tako, onda svi su bili fini, ja sam pričala sa svima.
I onda su tamo i u sali uključili mi nešto do grejanja, neko mi bude toplo. No jeste, baš je toplo. Jeste. I tako smo pričali, svi svašti. I onda pre nego što sam zaspala, kaže, sanje nešto, izaberi neki lep san. Ali ne sećam, sve sam mislila na nešto, ali se više ne sećam. I ja sam sanjala nešto? Pa ne znam, mislim da jesam, ali ja sam htjela da sanjam dedu, ali se ne sećam. Ne sećaš se. E, pa nema veze. A će mi vidite nogu? Pa ne možeš, sve je ubijeno. Joj. A ovo mi je da mi se ne napravi hematom. Aha, znam. Da se drenira lepo. To će da mi izvade. Kad pođemo u kući, da. Jeste. Pa znam. Sve ja znam. Bio mi bol, a da, mnogo, znači mene je sve zanimalo da gledam. I on mi je radio kao ultrazvuk noge. Tu nastavio ona da mi ubode, da mi da anesteziju u nogu. I onda mi sve pokazio. Još nam mnogo fina anestezijologa. Mlad, zaljubio se u mene. Izgleda. I ja bi rekla. Jeste. Da mu se dopadaš. Zove se Maću, pitala sam ga kako se zove. Kako? I Maću, a on je neki drugi tamo u sali operacijalno mi je rekao zdravo. Na srpskom? Da, a zašli imamo neke prijatelje pa su vidjeli, mnogi su mi pitali zbog prezimena, znaš kako pitali. Skapirali su. Ja sam srpkinja, rekao da, da. Eto, vidiš koliko smo poznati u svijetu. Da, mnogo sam bila ošina, to sam se prijatelja. Ljudi, dok sam se ja operisala, mama išla da se šeta u Šanzelize, pošto tu odmah pored, znači ni 5 minuta, i triumfalna kapija i sve. I ja sam tada se zafrkala, mislim, i kupila nešto, ali rekao, ajde, neću. Ali ona mi je sad rekla, danela sam ti jedan mali spakl. Vi ste spesali si priča. Da. Da pipi. Pa ljudi, kad šetaš. Znaš takvama da te ne bude plavno. Bilo. Da, je to dukserica. Ne, što je to? Džumperička. A, baš je lijepo. Ja, moja najbolja mama. Ja, što je lijepo. Ja vidim i ovo. Da. A to je kao stvari ili pižama? Ljubre stvari, džemper. Šalim se, pa to gleda. Ja baš je lijep. A dalje se samo malo da se vidi. E, mnogo mi se sviđa. Svamirke? Da, mnogo. Može i na patike, može i na cipa. Mnogo mi se sviđa. Hvala, mama, najbolja mama. Nema na čemu. Znači, tata radi, on je sad na nekom sastanku. Pa smo mu stavili poruku, ali ne može pušti na sastak, pa će da mi zove pas. Nađa je u školi i svi ostali su pitali za mene, jel da? Svi su mi zove, da. I ovdje sad treba svima da se javim. Da, sad ću sve lijepo da zovem. Redom. Ručak. Davila sam ovaj kompot od banane i jabuke. Šta je ovo? A, neki jogurt, čipud, jogurt, nam pojmo šta je, nešto od vanile. A jeste, on je od ovako jedu kao desert šećer i to jogurt neki. Ovom su mi sandviči, imam šunku i sir i topla čokolada. I mama. Ljudi, nisam puno snimala, evo, kako se zove, sad sam jedva ušla u kola. Sad ću vam pokažem kako pozadi sam, čekaj. I tana. Tu mi je noga, tu imam ovo što mi drži nogu, imam i led i sjedli sa druge strane i tako su mi štake. I sad ćemo da krenemo. Naučila sam malo da hodam i pre operacije sam imala kao neki sastanak i prezentaciju za pred operaciju da naučim, pa sam i tu vežbala učila. I tako sad pijem lijekove, anestezija mi je prošla pa mi je baš bilo malo bolelo, ali sad moram pijem lijekove.
Joj. Ali dobro. Znate, meni je lakše ovako da snimam. Ima osjećaj da tešim samo u sebe, ono kao piće dole, da ne bih vas plašila i onda tešim samo u sebe isto. Hvala, nije toliko strašno. A samo mi je mnogo muka od anestezije i kad pijem vodu bude mi muka i ne mogu da jedem i kad ustanem tako, pa ne mogu da, dok hodam bude mi muka i sve. Ali dobro, to je zbog anestezije, pošto sam bila cijela. Totalna anestezija, da. Tako, sad smo krenuli kući, s obzirom da kod nas ima radovi, krećeli smo na moju sobu i nađenu, onda kupatilo novo se radi, sad bit ću kod Daci i kod Milana, jer kod njih ima najmanje stepenica, to jest ima lift, tamo na liftom se popnem do stana i posle nemam stepenice, kod čiki s tri ne imam stepenice da bi se penjala gore u sobu. Tako da nema šanse, baš onako uvijena, to bi bio haos. Ne bih mogla. Jer sad ovaj jedan stepenik, jedva sam se popela, to je onaj prečnik od, kako se zove, trotoara. I to je to, krećemo. Ljudi, makar drma, toliko se trese ovaj vid. Trese se auto da me strašno boli noge, ne, ovaj kako se zove, trilfarna kapija. Odmah čim izađemo iz ulice, trilfarna kapija, baš lepo. Na, čao. Mogu da pomeram nogu. Čekaj. I moram, aj. Rekao mi da pomeram, a ne mogu, mogu kad dole, ali ne mogu kao vam, mnogo me boli. Hoću. Moram da vam pustim muziku da slušam. E ljudi, znate šta mi se sve sad jede i hoću da kupim, ali znam da i ako mi mama kupi da će mi bude muka, ali će da mi kupi sve. Ali je da kupim. O ne. Kad ti bude dobro, kad možeš da jedeš. Samo mali pomfrit. Dobro, to ti masno ljubav. A, će mi bude muka. Ceo dan je. Ali toliko sam gladna. Evo ti plati.